Dragomir Decić postao najpoznatiji tiktoker iz Vođašnog Balkana. Pre Dragomir je krenuo sa snimanjem tiktoka i muzičkih spotova nakon što je završio svoj biznis sa tetoviranjem. Bukvalno rekao je da mu to više ne treba, da ne želi da tetovira i da želi da uđe u nešto novo, da je on avanturista. Krenuo sa snimanjem pesama i to je dovoljno bukvalno novi stil kod nas. Do sada niko na Balkanu nije udarao ljude patikom o glavu, do sada niko na Balkanu nije snimao svoju porodicu, nije snimao ljude oko sebe na način na koji on snima. On je jako interesantan i slobodno mogu reći od nekih ljudi koji ga znaju lično, da on uopšte nije toliko interesantan i egzotičan, zapravo uživajući samo pred kamerom. On je jako dobar showman, zna šta radi i definitivno udaranje patikom o glavu, da li je bilo smisleno ili ne, je podiglo ogromnu medijsku buru. Mediji možda nisu svesni, ali jedna od najboljih reklama upravo negativna reklama, jer ona kreće i pokreće diskusiju o vama. On je bukvalno napravio nenormalan broj negativnih reklama koji su ga samo uzizali, uzizali u visini i u nebesa. Došao je do nivoa da je bukvalno mnogo prepoznatljiviji i od Sobi, i od Crna Ceraka, i od mnogih drugih rapper izvođača. E sad, da li će dizajner toliko brzo kao što se uzdigao na scenu, pasti s nje, to je pitanje koje ostavljam vama.